Njega s benzinom dokle ni prišla na 11 kun i PDV na 25%. I još molimo samo završnu besedu našega biskupa da dojde reći. Dragi naši pustni ljudi, evo prišao je i taj dan kad smo nekega trebali osuditi za sve šta je loše bilo lani. I zato smo čapali Mateta pusta. Selo se leto pored tolikih promašaja i zloča mirno izležava vanka naših domašaja. Pridržava kunu da nam ne pobegne, nama dava monidu, a sebi grabi pune vreće. On vam je, ljudi moji, pravi izrod od našega roda i rođenog ga oca za vlast je proda. I zato ga ja nemam namjeru braniti, već ću ga ko i svi vi osuditi. Za svoji se grehi pred monom i Bogom ni pokajal i ste nam je svoju krivicu dokazal. I zato neka ga ovak paklu vodu vrazi, a vas neka čuvaju anđeli, ljudi moji dragi. Neka vam dragi Bog da vere i kuraja, a smo s ovoletnim pustem prišli do kraja. Pa ime Oca i Sina i sestrina Kujina. Važgite ga!